Ovo je bio minut ćutanja za srpski fudbal. Doživjeli smo veliki poraz danas. Dobri moj Laki. Tako je, Bane. Ajmo sad na neke vedrije teme. Petrušev. Dobrodošli u prvu epizodu Sportskog feeda. Moje ime je Lazar. Ja sam Branislav. Mi smo osnivači Sportskog zida, projekta koji stoji iza ove emisije. Ajmo na intro. Ništa, ajmo na vedrije teme. Sportske aktualnosti iz ugla dva prosječna poznavaca sporta. Gde u ovom delu čitamo vesti upravo sa Sportskog feeda, gde izlazi svaki dan trenutne aktualnosti. Tako je. Da krenemo od Evrolige. Da pređemo na ove malo vedrije teme. Poluvedrije, recimo. I Zvezda i Partizan prethodne nedelje 1-1 odnos. Vedre i oblače. Vedre i oblače. Partizan lepo krenuo u Italiji, pa neslavno završio. Zvezda obrnuto. 1-1 obe ekipe. Kao uvod u show koji se desio sinoć. O tome ćemo malo kasnije. Partizan protiv Virtusa. Sjajna utakmica Egzuma pre svih. Jeste. Panter je tu dao svoj doprinos. Iako je Partizan dugo odolevao napadima Virtusa, uspeo na kraju pre svega Egzumovom partijom da reši pitanje pobednika. Jeste. Dok Zvezda s druge strane, sjajna partija protiv Efesa, pre svih Campazzo. Vidi se da je klasa, realno. Malo je plaćeno. Malo ga plaćamo. Ne bi da širimo propagandu, ali mogu još para dobiti. Bukvalno. Pa vidi se da je za klasu iznad svih, da. To se pogotovo videlo u ABA ligi dok još uvijek ne igra u Evroligu, a sada može da potvrdi i u evroligaškim utakmicama takođe, da u nekim ekipama stvarno niko ne može da mu parira. Baš to. I Zvezda sjajno protiv Efesa. Velika pobjeda. Iako je Efes bio oslabljen na igranju Micića i Lakina, ali onda šta se desilo u Grčkoj? Potop. Koji put za redom ove sezone. Mislim da Zvezda igra samo prvo polovreme. Definitivno. Tu se lomi. Da. 23. je... Znaš gde se lomi zapravo? Imam jako teoriju ove sezone u Euroligi. Branko Lazić da trojku u prvoj četvrtini. To je pobjeda. To je to. To je pobjeda? To je pobjeda. Ja sam siguran da Zvezda pobeđuje čim on da trojku iz kornera. Ajde, istraži to. Istražit ću, znači tačno ću gledati utakmicu do utakmicu kada je dao trojku i koji je rezultat bio. Dobro, pogledaj prvo da li ima trojke, pa onda gledaj. Znaš da je odigrao, tipa, ima... Kako vidimo tu sad odmah, gledaj. Ima granica mu je 2,5 uvek. To je jedna trojka. Pogledat ćemo po tačno je jednak broj puta prešao preko i bio ispod. A koliko je dao trojke, Boris? Pa računaj da je pola utakmica, da dao trojku, pola nije. Ma možemo to da vidimo. Baš Lazić fali ovoj ekipi Zvezde. To se videlo pre svih u trošenju u odbrani. Ovo je 22. 23. no? Jer Zvezda je gubila utakmice na lošu odbranu u drugoj četvrtini. I nedostatku ideje u napadu. Nejasno mi je samo zašto, na primjer, u Grčkoj, zašto odmaranje Campazza i ok, imaš 15 pojena, ali kada je krenulo loše, ohladi da si igraš skroz. Ja ne znam da pročitao ovo, koliko podataka ima ovde, brati, šta je ovo? Šta su trojke? Je li ovde samo prosek? Ne, ti imaš od utakmice. Dede ušao all time. 106 je da listi. Ne, ovo je Blažić. Evo ga, Branko Lazić. Šta su gameplay? Ne, ovo je all time, čekaj.
Stižemo. Single season, this season. Zašto ja nećem? Per game. Dobro, redko daje trojke, realno. Ali kad da, to je pobjeda. A tebe jednom se desilo. Ajde, daj mi jedan primjer. Ti si, kako si došao do toga? Ne znam, gledao sam utakmicu i sjećam se da sam sebi rekao par puta. Jel sigurno. uradio to u prvoj četvrtini protiv Evo, protiv Monako. Efesa sad? Monako, Protiv Efesa, jel uradio to? povređen je ne igra. Protiv Efesa? Da. Kad smo povedali pre toga? Pre toga smo dobili Makabi. Ne kažem da je nužno da pobedimo iako ne da trojku. Znači, možemo da pobedimo iako ne da trojku. Ali ako da, sigurno pobeđujemo. ali ne znamo koliko puta da, nađi to. Tražim. Virtus 3 od 3 za 3. To smo izgubili, mislim. Algiris 1-1. To smo izgubili. Monako 3 od 7 dobili. Ali kad je dao? Valencija 1 od 2 dobili. Valencija, šta si rekao, Monako? Monako, Valencija, Olimpijakos. Armani smo izgubili. Ali Žalgiris smo dobili kući. Koliko je I to? Virtus smo dobili. I Fener smo dobili. Kad je on dao trojke. Tako je. Dobro, to je dosta. Više ima nego što nije. To je dosta. A kad? Sad je bitno kad. U prvoj četvrtini sigurno. Od svih tih sve su u prvoj četvrtini? Prve dve, realno. Ne. Samo dve. Prve. Šta prve dve? Rekao si, prvo si rekao prve. Nema povećavaš sad. Prve dve. A? Prve dve. Ne, nisi to rekao prvo. Ne može. Ne. Znači, nema, moraš da izmislio si. Bukvalno si izmislio. Ali radi teorija, verujem. Ma ne baš, pa šta? Sljedeću tekmu, kad laziš da trojku. Vidiš što ćemo. Zvaću te telefonom. Odmah se zove, bukvalno. Sad moram početi da gledam. Ja prije sportski podcast bez gledanja. Ali dobro, pomogao si mi gledam samo prvu četvrtinu. Poslije te ili zovem ili ne zovem da te da pušam, da si izmislio. Ne, ako da trojku, šta ima da gledaš do kraja dobijamo? To je tačno. Ako ne da, Isto. diskutabilno. Možemo da... Aha, onda idemo u gornju. Onda mora cijelo da odgledaš. Ja sam ti u stvari skratio gledanje utakmica. Pa di si ja si izmislio. Radi. Ma nema šans. Pitat ćemo ljude po komentarima. Šta ćemo da pitamo tebe? Neću pitam nikoga. Neću nikog da pitam, buraz izmislio si. Nek napišu sami, brate. Da li oni misle da si izmislio, bukvalno? To je subjektivni u oku posmatrača osjećaj. Ma u oku mog. Dobro. Da se vratimo na Euroligu, znači Zvezdin potop. Nešto je u glavama igrača. Nešto ima. Niko ništa Srbi. Nešto se sprema. Nešto se sprema. Da li je Ima tu nešto u pozadini. Ima. Jer šta se desilo pred Panathinaikosa, desilo se sinoć. Zvezda ima 15-16 različite prednosti i onda potop. Kako smo to izgubili, buraz, je li moguće? Kako smo obi utakmicu. Dobro, sinoć je bilo diskutabilno. Šta je, dobro. Bilo je odluka su njih. Bila odluka su njih, buraz, kako bre izgubiš 20 razlike? To je pitanje. Kako to je u mater, bre? Da li je psiha? Pa naravno da je psiha koji put se ponovilo. Sigurno mnogo puta više nego da je laži da čovjek u prvoj četvrtini smo pomenjali. Proverit ćemo. Brate. Ali ne, ako se ne još divim Partizanu ove sezone, to je kako igraju sa realno 8-9 igrača. Cijelu sezonu iznose i Exum, Panter, Lesor, baš iznose. Baš šure, imaju serije, brate. Mislim, serija pobjeda, jebi ga, to je, vidi se pattern, brate. Izgube 2, brate, nauče nešto i zaređe 4 pobjede, brate. Sa smanjenom rotacijom. Ma da, ludilo, brate. Koji su oni sad, brate? Oni su veoma sigurni u play-offu. Misliš? Iako imaju jako težak raspored do kraja. Olimpijakos, Barsa, Real. Dobro, sedmi su 15-13. Gde smo mi? 12-16. Koliko ima utakmica još? Još 6. 2 hours later.
Prolazimo, brate moj. 12-16, to je 18-16. Ako vežemo 6 pobjeda, 18-16, brate, krvav, majke. ako vežemo, pazi, ako vežemo 6 pobjeda To je 18-16. i vraća se onda Kampaca. Gdje se vraća? A? To je bila, brate, Aha. pre Kampaca. To je bila fora. Znači, da bi bili peti, teška priča. Ma može. Brate, moram da ti kažem da u top 8 ulazi 8 ekipa. Ne, moram. Dobro, ja dosežem do 5. mjesta, trenutno, kad bi došli I ciljaš 5. mjesto, pa ako promašimo Kad bi 5. došli to na je gađe 28. mesec. Da sad imamo 28, bili bi tu, zato sam gledao. Gađe mesec, ako promašimo, bar smo među A i zvezdama. fora je što od 6. do 9. imaš isti skor. S tim što Efes ima utakmicu manje. Jel taj fazom, brate, a? Tako je, 27, oni imaju, ostali 28. Ma to je to, brate. S kim? Ja. Ma da. Bar su sledeće kolo odmah. Sečemo. Treba nam break, brate. Proti Barcelona. Jel to kod njih? Da im vratimo za onu liniju Mirotića. A ja, bre, katastrofa. To je ove sezone bilo. Ne, koliko je prošlo vreme, da jebote za 2 meseca. Da je bilo pre 3 godine. Znači, što je bilo to i bila je još jedna situacija, bila isto za liniju i sad protiv Efesa, vidiš 3 lika u prvom redu, bila isto neka linija, odmah su skočili. A vi crtaju, braće, crtaju da ne propušti sudija, mora za svi ko orkestar, brate. Ne prepuštaju ništa slučaju više, Nemaš odmah, brate, pokazuju challenge odmah, brate. Sve ista linija, sve isti ugao terena. Tako Tu je. ispred Elija, Sledeći ispred put Bela. očekujem, brate, iPad da nose i odmah sudi, brate, da pogleda. Nema challenge, kakav challenge, ovi iz režije ne znaju da vrate odmah, druže. Protiv Barca je odmah izašla slika, znači dok je trajala ona odluka, odmah je. Nije krenuo produžetak, već je bila slika i ništa. Ludilo. Tu smo se upgradeovali. Da. Challenge ljudski. Ma odmah, druže, na licu mesta vidi Olimpija što je vezala 5 pobjeda, burez. Jedini imaju 5 pobjeda u nizu sad. Arbani, mislim. Da. Pa da. On je jaka ekipa pres, ali veoma loš start. Jako loš start. Kako su krenuli tako loše? Dobili su Zvezdu u Beogradu, pa... Moguće, imali su 7 poraza za redom, a Zvezda im je jedini. Zvezda sve utakmice ove sezone koje su sve očekivali da će dobiti, oni su izgubili. Ko Zvezda? Da, to je kao psiha, ono. Katastrofa, brate, bukvalno. Ali dobro. Zove onu lažnu psihološkinju, što radila u Barsi. To katastrofa, brate. Ako ona ne pomogne, neće niko. Neko je pisao danas da ubaci psihologa, ne znam gde je beri od moda. Ja sam to bio. Gde si pisao? Na Twitteru. Za Savez? Aha, ne, za Zvezdu. Ili za Zvezdu? Za Zvezdu. Hvala. A jebote. Premier Liga. Arsenal, velika tituli. Je li ovo prevlast konačno? Brate, ja ne osjećam, tipa Henry tamo, to im je posljednja titula, mislim da je. Mislim da je. I Arteta došao do jubileja, 100 pobjeda na klupe. Pa, ludilo, zaređali su ga, ali mi se ispoklapalo sa ovim prelascima i City ove sezone. Baš. Zimčenko koji... Ludilo. Da. Mislim da bi bilo pravo osveženje, stvarno, nakon par godina jednolične borbe. Da, pazi, ima 11 kola do kraja, a razlika je mala. Par utakmica i ćao. 11 kola do kraja plus 5, a jebemo mater, ne znam s kim igraju. Da, mislim da ih čeka par teških utakmica sad do kraja. U Premier Ligi svaku utakmica teška. Dobro, Deda. Nema lakih protivnika. To se zna. Svako može da iznenadi. Zajebana ta Sunderlandska škola fudbala, jebem ti. Pa kad ti dođe Šolak i Southampton, ti vidi. A odakle njemu te pare? To je pomka. A jesi vidio kad smo kod toga da ne možeš na Jetelu više da gledaš SBB? Evo me ložiš? Ne mogu. Kakve veze oni sad imaju tu? Oni su sad krenuli da koriste MTS optiku i on su svoje verovatno naljutili. Znači, sad kad je bila Euroliga, svi se štekaju za neki EON. Imaju MTS da bi gledali arenu, a štekaju se od nekog za EON. Je li moguće?
svi koji su Telekom korisnici. Kako niko su nema. njih povukli da to uredi Buraz? To više nije jedan na jedan rat onda, brate. Da, to je sad svi protiv... sad su tu neke- Svi protiv SBB. A sad su neke nove industrije, Buraz. Da, pa zašto Ovo je to Jetela i su krenuli ovaj kućni net. KVU TV neke, Kako kućni net? po onaj kućni internet kao... A, ono nešto prepaid, kupiš gigabajt, jel? To i plus sad imaju TV. I ti bukvalno, brate, koristiš sve MTS-ovu opremu. Šta i TV? Jetela ima i TV? TV, A sve. zato. A imaju sve Taj kuće, kao da uzmeš od SBB net, tako uzmeš Jetel. I vežeš sa A telefonom. šta, ne isplatim se više da mi prodaju, brate, internet i minute, hoće sad da TV, šta? Sve hoće. Se Sve meni- da te vežu, sve, brate. Nemoguće. I jedan si korisnik, to je to. A jebote, kako, brate, kako, jebote, mi nikad nećemo moći da gledamo Arenu Sport Klub, ne? Ja sam se nadao da će da pređe sad i Euroliga na sport klub, to je to, nema više šta. Misliš na Arenu? Da. A ima tenis, brate. Koga tenis zanima? Ali ne znam, ja mnogo više volim Sport Klub, brate. Mnogo sam više... A znaš šta da sam gledaš ga- tenis? Zato što sam ga imao gajbi, brate. Vežete za detinjstvo, To jest lažem. za batajnicu. Ne, lažem. Sport klub smo imali u sobi, Strahinj i ja zajedno. A vrete, Arena je bila kod Čaleta u dnevno i ja sam mnogo više gledao Sport klub jer sam ga imao u sobi. Kapiraš? Hoćeš da mi kažeš da si ti odrastao u porodici da imaš i Arenu i sport klub? Da, brate. Znaš koliko to sad ti donosi, Brate. bonitet? Da, prebogati smo bili. Vidi se, brate, lako tako ostvariti uspeh. Pa, Pa si brate, kao organizovao 3 projekta, sportski zid, čovjek došao iz porodice gde ima i Arenu sport klub. Buraz, čim su prvu lovu zaradili, dali smo 5 soba na net. Strahinj i ja, od... Dobro, pa. Jer, To je brate, ulaganje. jer kod Čaleta u dnevnoj je MTS dugo, ne može se prebaciti na optiku tu nešto zbog mreže, izmišljaju, leraju. Nema u batajnici dalje. Nema, dobro, to je drugi problem. Nećemo da otvoramo novu diskusiju sad. Pandornu. U tome kako živiti u predgrađu, jedni Pored, dire, blizu grada. tako je, blizu grada. I loš mi Wi-Fi bio i kad se nas četvoro nakači sa po 2 uređaja, to je pakao, bukvalno pakao. Došao si iz Blata, Bukvalno. gde je vaš četvoro na 2 uređaja, Wi-Fi. I vidite sad, brate. A, brate, nekad se znalo, ADSL, i rokaj, brate, uveče kad je jeftini poziv. Ovaj ded stari, kad tipa si na internetu, a ne možeš da telefoniraš na fiksni. A svi su zvali na fiksni. Katastrofa, da. Da. I možda uđeš kao, mama, jel mogu samo da uđem da skinem novu sliku za Ma komp? da, užas, brate. Pa se nakačem u selu, brate, programiramo nekom HTML-u, neke tabele, nešto rokam. Katastrofa, pojave im račun taj mesec. Vidi se da imaš iskustvo programiranja. Sad kad se odradio sportskizid.com sajt. Posjetite svi i naručite, brate, svašta ima, brate. Kupus Našeg paprika. glavnog sponzora emisija, Tako je, koji nas baš plaća. tako je. Prebogati su. Zato i radimo podcast koji će da nas otera u virus. Red je da se proba. Dobra roba mora da se proba. Igraš fantaziju, daj. Batalio sam, brate. Koliko si izdržao? 3 kola. A pa, 10 će se, malo više. Da. Sigurno 15. Da. Sigurno. Mislim, nije to jedno 14 više nego što sam očekivao da će se A držati. koliko im, pa dobro, prošlo je već koliko? 28, 27. 27. Pa tako, Pa, tako nešto. očekivao sam 3 kola maks. Pa da, čisto počeo se nerviram, ugasio sam. Bukvalno ne mogu da se Kako nerviram. možeš samo jednog igrača da zameniš, majku? Ma jebem ti igricu ti, evo, kad sam je iskidao, brate. Ali morao sam da držite, brate. Zameni klađu, brate, bukvalno. Ali moram da se vratim, brate, da bi malo bio u toku. Da ne moram da učim pred emisiju, brate. Da igraju, da je Fulham Arsenal bilo 0-3, brate. Šalim se, to sam čak i pogledao, brate. To sam gledao. Hoćemo na još omiljeniju tvoju temu. Ajde, NBA. NBA. Reč struke za NBA. Si gledao nekada NBA?
Šta gledao, bre? Igro. Bio. I ja sam ti, bre, bio. Gledao sam kao klinac na B92, brate. Top 10 poteza sam čekao, buraz, kao večer. Bukvalno. Tako su i puštali. Kad se Znači, neki bila jednom nedelj, da? kasni termin, taman, to je moj tempo, brate. Lagano, da mi suvira, rekao sve. Meni je sve tu Ko sad zamislio da biš umirano pripremu? Meni se to prezanimljivo, brate, ja stvarno nemam vremena. Divim se ljudima koji ustanu u 3 ujutru i gledaju NBA. Hvala, brate. Brate, ja sam to radio samo kad je Đoković osvajao onaj prvi, brate, Australian Open. Tad je Ta si bio... ustao u 9. Ne. Za Đokovića je li iste godine igrao Ana Ivanović? Ne pratim tenis, a još manje ženski. Možda sam izmislio, ali sećam se da se budio u 5 ujutru, da gledam Ana Ivanović, na nekom starom kršte, bukvalno, kanta, ona velika. Bio zaljubljen. A? Bio zaljubljen. Normalno, brate. Ko nije, brate? Odmah sam upisao tenis, buraz. Odmah. I? 6 meseci, brate. Stvarno, moram gledamo nekada tenis. Da, sad bi bio ja trojički da me nije sjebalo koleno, brate. To je to, povrada i... Ma, brate, Potrio izlaske. ova Dorčulska teniska škola, brate. Ne odgovara. Ovde Novak sad, ne plaća porez. Da, šta ne? Ne plaća porez za Dobro, zemljište. čuti, brate. Imamo i Đokovića na sajtu. Pogledajte svi Novaka Đokovića, našeg najboljeg tenisera. Volimo te, Nolo. Da. Teniseri, dođite da svi. Stvarno sam trenirao tenis, brate, i stvarno sam se sjebao. Ovu neku žilu od vrata do desne ruke sam totalno pojebao, jer sam mahao kao manijak. Ali, brate, bilo do jaja, brate, iskreno. Jako iskustvo. Pa jest, skupo u to vreme, sećam se. Da. Tipa, Pa ima ako ona je- hlada, tipa samo top 50 tenisera žive toga. Ako sam, brate, plaću basket, lupam, ne, tad sam trenirao karate, a ako sam plaću karate 2 soma, tenis je bio 4 ili 4,5, se plaću po terminu nešto skupo, brate. A jedan trening nedelju. Dobra, ajde, ako ste mogli kući za arenu i za sport klub, može i te. Ali jebi ga, sport klub je došao posle kad smo ušli u lovu. Denver vezao 3 poraza, ali dalje su prve. Trebalo bi to da bude to od njih. Pa jebi Da osiguraju prvo mesto, jer Memphis sad situacija sa Morentom ne ide mu u prilog. Nikako, brate, poludeo velik. U San se ne verujem, to ni u jedan super tim ikada. Ma ne verujem, divku. Šta ne veruješ u super tim? Super tim. Od Lebrona, A ne gotiviš, Miami. ne gotiviš taj koncept. Da, ja uvek u menadžeru sam razvijan domaći igrač. Naravno, znaš, da ih brate, si prodam. takav lik. Nije ti gaz, brate, da igraju Messi i Ronaldo sad zajedno. Kakvi su to Galacticos i sa AliExpressa, brate, šta je to? Razumeš? Tako i u NBA su iskreno da pravi ni jedan super tim nije uspio. Samo onaj, kad je bio Lebron u Prime-u i Wade u Prime-u, to je to. A ona priča Kari i Golden State, brate, s kim je Oni su izgradili tim. Mislim, došao do Durant samo, oni su bili šampioni te godine. Da. I onda, Da, oni su bili delovali kao svemirski basket. da, i ja su bili. Tako su atraktivni, su ovaj kuca, Imali su teo sistem, sam došao im doći do Duranta. Dok su sada dali su sve sa klupe za Duranta i neko su mi svi kilavi. Da, drugačiji koncept. Durant je kilav, Poli u godinama, Booker Da, je drugačiji đubre. koncept kada dovedeš takvu zvezdu, brate. Poremećiti sistem, brate. Da. Izmeni. Ako nije dovoljno dobar. Izmeni čak, da. Da, ako ne može. Sad neko pozitivno, nekom negativno, jebi ga. Ali da, triple-double i šut za pobedu nisu bili dovoljni, jebi ga. Da, prekinuo je seriju, imao je 25 utakmica ove sezone, a ukupno 23, tako nešto, gde je vezao triple-double, Denver pobedio. Pa šaka priča, Da, i sad prvi put su izgubili i to od San Antonija ekipe koja je otpisala ovu sezonu. Da, ludilo. Tako da, nastavio s triple-double, ali vezu 2 poraza. Da, ne brinem se za Denver, iskreno mislim da su malo pustili gas, jer imaju solidnu prednost od 5 pobjeda. Mora pritisak da se probi u play-offu. I Ba, sigurno imaju pritisak ogroman. da,
Znaš koje su Sad su očekivanja? zdravi prvi put, plus imaš Znaš koliko su Jokića. očekivanja, brate, ali dobro, u ranijih sezona nisu ulazili sa prvog mjesta, je li tako? Nisu ni bili kompletni. Posljednje 2 Tako je, sezone, tako je, uvijek prvo je neko- Mare je falio, Uvijek je neko falio, uvijek je neko falio. Bio sam sa grupom građana igrao, što bi rekao Slavica i Milorad. Da pogledaju Iz bloka. vikendom Jokića u 8 uveče kad bude evropski termin. I uvek odigra loše ili izgube. Jao, katastrofa. Uvek. Da, I onda to je taj, jedna utakmica u a sezoni koju šta, pogledaš. to znači da igra najgore na, je. to igra na istočnoj obali, onda, jel? Kada mi, ili ne? Imam troubu u glavi. Jeste. Na istočnoj obali to nam je bliže, Da. manja vremenska razlika. Ali daju oni nekad imaju te rane utakmice. Pa sad je bilo. Šest, Sad kad pa smo- sad. sad smo Sledeći u nedelju. vikend poslati za Slavicu i Milorada i Jokić u subotu i u nelju u 8-9 igra. Opet? Da, 2 za redom, subota i nelju. Možeš? Da, Pa će mu skoči popularnost sad, jevo te, baš dobra priča. Da li te Da, biraju Srbiji. to? Da. Pa dobro, nema dosta baš prenosa. Ali nije stvarno prenosio u terminu. To je ono što sam ti rekao malo pre, ja ne mogu staviti 3 ujutro gledam, buraz. Ali ću pogledam u 8. Znači, mnogo ljudi će pogledati u 8. Da, imam se. Roki, ali Jer to je realno cijela snimak, sezona. ko pogleda snimak posle, brate. Samo ovi fanatici, brate. Ko igra fantasy? Aha, NBA fantasy. Dosta zanimljivije od Premier Ligi. verujem, mislim, više mi deluje da ima brojki i zajebancije. Pa svaki dan mora da uđeš. Svako večer igra A utakmicu. ja, evo ti kuku, vi ste nenormalni, brate, Da. bukvalno. To je jutrić kafica, uđeš u NBA, pogledaš prethodnu noć, namestiš tim za taj dan, to je to. Od tebe ti ležiš i budiš između sa tenzijom i si normalan. Da, brate. Šta ne? Ne znam da ti Dobijaš i tenziju, to. što imaš 10 utakmica dnevno NBA. Pa nekad da sve gleda moje igrače. Aha. Svako ima jednog igrača u ligi. Nije kao fantasy FPL gde svi imaju Mitrovića. Nego draft je, Ali svako praviš petorku. praviš 13 igrača. 13, to znači i klub. Da. Od koga ti 10 možeš da igra. Aha. Na nedeljnom nivou je duel. Druga priča skroz. Trebalo bi Misliš 3 više- mjeseca da ti objasnim. Misliš sve. više puta u nedelji? Da, a i sve se sabira. I s jednim duel igraš 1-1. Ludilo, brate. Do jaja, brate. Dobro, više mi je drago što ne prekam. Toliko je intenzivno. Ne bi imao život, sigurno, brate. Kod super timova PSG ispred Lige šampiona. Ba, opet ništa, brate. Neće ona da iđe, brate, bukvalno. Ne vjerujem u super timova. A opa, eto ti, To brate. je to. Pogotovo ako je jako. Tamo ne Pa kod njih je, Mbappe, pa tamo je najviše. Mbappe. On je budućnost Pariza. Ma, Ono, budućnost predsednik ga zove, mora da ostaneš u ekipi. Misliš da je ta priča sad? Da Priča je ga bila na ove letu. na lokal patriotizam. Da. A, te drugom I si ono, naš futbaler, to je to. A šta kad ode u Real? Šta će onda bude? Misliš da nikad neće dode? Mislim da sad u ovom jebu popularnost ne daju mu da ode. U njemu Ne nikad. znam, kod nas predsednik zove, ali... Mora da se ostane. Letujte u Srbiji. Evo, naučeni. Za Dragovića, brate, kako je ostao ove zime u Zvezdu? Da, molim te. Da, bol. Ne znam kako je ostao, ali me zanima, jer sve je bilo to. Aha, imaš teoriju u glavi svoje. Nemam teoriju, zanima se. Aha, zanima te. Pomislio se da imaš neku teoriju zavere ovdje. Insajderi s Twittera, javite mi kako je ostao. Ba, sigurno za neko, Pa, brate. Sigurno, sigurno. Liga prvaka ove godine. Liga prvaka ove nedelje. Šta si rekao? Liga prvaka. Šta? Čitao s rezultata. Šta? Na hrvatskom. Zašto si na rezultatima, teorija, ali moguće? Jel moguće? Te lakše da razumem. Dalje seriji, bre, Ne znam, flashscore.com. zato što ceo život ulazim u rezultati, mi ide samo, prst mi ide sam, naravno. Ne. A ovdje Jedno dobro, pored ovdje drugog, mora ovdje ovdje mora fla. De. Fla i to mi izbaci, jer na fl, ma nemam ništa na fl, brate. Ali dve ruke moraš. Jes jedno. Moraš. Jes jedno. A, Znaš koliko sam se šteda vremena. ti sad? si samo zbog toga što su R.I.E. jedno pored drugog 30% veći kockar od mene. I blizu sam Hrvatski. I, Evo ne pokreći ovaj tebe. Da, pa ti si hvatao ono... Ja hvatam roaming i odem na kupanje. Ti si tamo bio osuđen na rezultate, tačno to. Da. I kako I se sprijemo zove, da... i Hrt 1, i Hrt 2. Da, mi smo to gledali sve pol. A zato ti voliš Mamića toliko, brate. Pa naravno, šta je uradio Dinama? A? Terzić je Mamić Manabi, brate.
Shots fired. Real Liverpool, to je već rešeno u prvoj utakmici. A jao, brate. Da li će City da ispadne od Leipziga, to je pitanje. Opet jedan nemački klub protiv jednog bogatog kluba. Brate. Protiv Arapa, da ne kažem. Kojih Arapa? Aha. City. Da. Pa ja bih volio City, brate. Što, brate? Ne znam, ja gotivim da novi timovi osvajaju. Pa za ne voliš neko iznenađenje, da bude da mali tim, da Pa, brate, pobedi Golijata. Pa dobar je Leipzig, Zar nije brate. čar fudbala, brate, da ono... A uvijek može jeste, svako da brate, ali mora i lova malo, brate. Kapitalizam. A dobro, ovo ti baš taj meč, brate. Baš je komercijalan. Leipzig City, buraz. Ovi, brate, Red Bull ih sponzoriše, danas sam negdje pročitao, valjda ih sponzorišu dugo, nešto, 20-30 godina. Pa oni su i, brate, malte, ne, ono, osnovno. A to traje, da je mnogo svežija priča, zapravo traje dugo. Pa oni su došli uskoro, ono, posljednja liga do prve. Nešto ludački su progresovali, jel? Pa, samo leto je keš od Red Bulla. I plus imaju sad Salzburg kao filijalu, malte ne, da razigravaju igrače. Da, Salzburg mi je više fake. Pa isto je fake, isto je Red Bull. Ali novija je priča. Novi je za Leipzig. Ložiš. Da. Ujevat. Da, do jaja, brate. Nisam to znao uopšte. Da, onda je kontra. Bilo je baš čudno RB Leipzig, šta znači, brate. Pa dede, samo sam ih loše poređujem timeline. Ne znam iz kog razloga, jer mi deluje Leipzig da je veći grad. Bukvalno sam izmislio, ne znam odakle, baš mi deluju kao dva ista grada, bude Salzburg i Leipzig. Šta je to, Kruševac, Kraljevo, brate, Kragujevac. Valjevo, sve, to je to. Pa da, tako, neki srednji gradovi, brate, u Nemačkoj. Salzburg i Austrija. Nemačkoj i Austriji. Znaš, baš zbog fida za ovu nedelju. Boga mi, Realno, ovo je bio samo uvod, idemo sada na pravu reč struke. Opet na neke vedrije teme. Nastavak, reč struke, sledeći segment sportskog fida, ovaj deo gde ćemo pričati o glavnoj temi ove nedelje. Ovih prethodnih par nedelja, glavna tema, srpski fudbal. Možda i godine. Možda i godine. Da li smo propustili šansu? Možda i godinu ti jebe. Da li smo propustili šansu, kao i uvijek, naravno. 100%. A? 100% šansu. Penal, brate. Neminja Vidić. Penal. Kako je promašio onaj penal u Sloveniji, tako smo mi danas promašali. Ovo, brate, što je to, brate. Sećam se nekih tužnih trenutaka. A život je bio tužan tad, brate, kakve Slovenije. Koje to godine bilo, veš? Res. A? Res. Što ne presre, tipa 2000. Kad si igrao Euro? To je za Euro. A pre 16. Da, 14 sam nekako. Može i manje, može kasnije. Ma nema se, ajde. Sad je promašio predsjedničku fotelju. Nije promašio jer nije ni šutirao. Nisu mu dali da šutira. Dali su mu šutirao se... VAR je skinuo penal. Što se povukao da... VAR je skinuo. Što se povukao da... Pazi, mislim, ja imam dobru teoriju. Realno čekala se odluka svrha dražve. Ma dobro, kiselo grožđe, mora svi kao bolje što se povukao. Bile, iskoristili bi da izašao na izbore, iskoristili bi kao propagandu, pokazao si se, dobio si 5 glasova, nećete narod. Ali nije narod. Pa nije, ali će oni to tako da predstavlja, Vidić će imao svoj... Mogu šta ovaj će. Vidić će imao svoju šansu, izašao je na izbore, delegati su htjeli Džajića. Ljudi nisu slepi, ne bi im se niko pevao. Ali ljudi ne odlučuju, brate, šta boli ih uvoz i sad ne ide niko nutra. Da nema veze ovako. Ti je zagledalo 300 ljudi sad, brate. Dobro, brate. Mislim, Zvezda ima solidan prosek, ja se nešto iznenadio baš. Imam standardno. Baš sam se iznenadio s obzirom da mi nešto nije atmosfera, brate. Oko kluba? Pa generalno. I u Srbiji ovako, da. Oko futbola? Domaćem klubskom futbolu. Ali, brate, kad sam vidio prosjek, bio su ono pa okej, baš ne. Pa, to je standardna ekipica. Da. A realno, bolje da gledaš i Zvezdu
nego da gledaš. Ono, ljudi gledaju u Srbiji fudbal, ono, međuopštinske lige. Da. A kako je kad Zvezda gostuje? Kako je bude puno standardno? Nisu velike stadione, da. Ljudi jedno čekaju Biće sada stadiona po cijeloj Srbiji. Ja mislim da to je jedan od razloga zašto sad moraju da uzmu izbore. Se zidali 30.000 stadion, brate. Moraju sada se manjim gradu, brate. Pa ideš u Loznica, imaš Leskovac. Šta još? Nacionalne, tu će da bude pare u džep, ma bit će Sanje prilika, pa sad je za došlo. 5 puta godišnje, bit će. Sad je sve njihove bude oprće lovu, celo kompletno full. Ja očekujem Džajića za par meseci, uz dužno poštovanje legenda srpskog fudbala. Da će da saopšti Neće da saopšti da se povlači i Nedimović preuzima. Ja je bilo običano. Ja sam, brate, sad je baš neko narodu jedinje, brate, dugo nije bilo tako. Ali ne, šta misliš da može narod da promeni? Ma ne znam, brate, ali nešto nek se dešava, brate. Pa, biće. To je zato kaže da je dobra odluka. To nam je ono poslednji bastion, brate, države, da malo spasimo futbol, brate. Sviđa mi se što je ostao, što je rekao da će ostati, da će i dalje da se bori za srpski fudbal, što ne odustaje skroz. A to bi tako... Ali oni sad čekaju na penal svaku grešku, znaš, on je član skupštine. Čekaju penal svaku grešku ovih. Jer sad... Ko čeka, vidit će. Vidit će ta ekipa njegova. Mislim, vrh ekipa... Šta čeka da ovi naprave penal? Čekaju nešto, brate. Tu su, znaju ovi da su oni tu iza i da su imaš spremne mlade ljudi koji hoće da promene nešto. Sad nisu imali konkurenciju, to je to. Oni su. Svi radi jedni s drugima. Da. I da se svi regioni su odmah Džajića podržali. Moguće. Bilo je nešto, tipa UB je deo zapadne Srbije, ili tako nešto, ili region Beograd. Uglavnom, klub UB-a je podržao Vidića, a region taj je podržao Džajića. Pa on je došao kao predstavnik. Da, on je predstavnik svih regiona. To je Vidić je znao da koliko bi glasova dobio, znao bi ako je dobio 10 od 80, to je peva. Da, znači šta je jedan entitet za glas, ko glasa? Glasuju delegati, imaš ih 80 i svaki sad imaš tu futsal, imaš onaj poledicu, imaš sudije. Ja, moguće da je danas bilo samo jedan glas nije bio za Vidića. Pa nije, koliko je 70 naših glasova od 80. Pa je Vidićevi nisu ne došli. 71 za Džajića i 6 nisu pevali. Da, to su njegove. Imao bi 7 glasova, ali misliš da je kao to? To je to. A ko je protiv? Poledec koji je izašao ranije. Misliš da je jedini samo on? Pa izašao ranije. Nije niko glasao protiv Džajića, nego jedan je glasao. A izašao ranije? Pre glasanja. A taj fazan. Vjerojatno što smo bacili, nismo još bacili, ali idemo ka tome, kad neko hoće da promeni nešto, da ne odgovaramo, svi su ušuškani, svima to odgovara i svi zajedno rade. Mislim, slušao sam Đorovića, tako? Đorića i Poledicu, baš kako kažu, to jest mislim da je Poledica priča o tom jazu generacija, nema niko između Džajića i Vidića, šta je to? Gde su ti ljudi? To su ti ljudi Džajićevi pozadine. U rukovodstvu, što kaže Bart Živodinović, kad je rekao Džajiću, idi pecaj, brać, štaš ti sa skoro 80 godina da se maješ. Mislim, ali to je to što svima je sve jasno bilo u ovoj situaciji. Imaš Vidića i struku donaka koja hoće nešto da promene i imaš Džajića i grupu ljudi iza njega koji obitavaju u Fudbalskom savezu već neko vreme, Nedimović kome je običano taj savez, Bjeković, cijela ta ekipa i ajde uguramo neko ime, jer ne može Nedimović protiv Vidića. Šta je Nedimović u fudbalu? Ništa. Više sam ja doprinao srpskom fudbalu. Ma naravno, brate, jer si vrsni golgeter, gapati, brate. Sportski zid je više doprinao od Nedimovića, brate. To sigurno. Poledica konstantno gura tu nova generacija priča, dok Đorić iz sezona vi ništa ne znate, on njemu izgovara tim rečima, buraz, vi ništa ne znate. A pravi ovako taj old school, brate, stara škola, ne samo ti ne da posao. Ne da ti da tebi bude bolje za 5 godina, a on, brate... Samo sebe, interes, to volim. Neverovatno, baš je da... Mislim, dobra je polemika, baci pogled.
Tako da je ovo sudar. Ja mislim da je to više sudar ljudi koji stvarno žele nešto da odrade za dobrobit i ljudi koji su više tu radi svojih džepova i interesa. Dobro više. To je društvo. Kako društvo? Da, tako su svim državnim institucijama. Ma nije sporno, brate, ali... Fudbal je samo... Negde se tu kao... Fudbal je jedan većih većih obrta para. Pa i većih kancera društva, da. Samo sad gradiš 5 stadiona. Pa jaka mafija, što je. Koja je uvek povezana s fudbalom. Jako. Na bilo koji način. Da se brate ozbiljno Jaka para. industrija, da. Ludilo. Tako da, nisu sad dali. A vidjet ću, da će dobro. A ne znam. Možda i bolje da ne istrošimo ga sad. Brate... Jer može i posle bi možda bio u fazonu jebi ga skandal, probao sam. A u loše vreme. Jako loše vreme. Zato je ovo odustajanje ne mora nužno loše da bude, pogotovo ako će da ostane u fudbalu. Pazi, ono lik je završio karijeru, znamo svi kakvu karijeru pre svega. Drugo, posle se kvalifikovao, završio za trenera, išao te UEFA-ine škole za vođenje organizacija i okupio ljude oko sebe. Bio sam za Nordusa, prozivaju baš jako. Koga? Nordus, šta će on sa njim? Nordus u isto vreme na osnovu jedne najjače gaming firmi u Evropi. Da, najjače I su veze s fudbalom i plus on drži po UEFA te monitoringu i treninge. To je mene oduševilo. Vidit će Lazović su bili u njegovim trezima. To je vidiš pozvao svog mentora za marketing u sportu. Za organizaciju, da. To. Da, i ko bolje organizuje znamo svi kako Nordus radi kod nas. Šulj Nordus, brate. Ti se prodao za 400 miliona, koliko su prodali. Tako nešto. I zadržiš sva mesta, i zadržiš radnik i napriš novu zgradu. Koju niko ne mogu da igra. Baš je progres, baš se vidi nekako... Zvezda vodilja, brate, svim našim kompanijama, realno. Da, potpuno. Srpski Google, brate, tako pričaju ljudi. Ko to kaže? To laže. Tekst. A ti si prepisao neku kritiku koju nikad nismo objavili, ja? Nikad sam pre... Moguće da smo zakasnjali toliko, ti si napisao... Previše mi bilo da se I Burez, napisao si sastavi srpskog na temu Nemanja Vidić, moj omiljeni fudbaler. Ovo je bolje slikama i sastavi. Siguran sam, dobio si penal, kao kad Razredna kaže za pispiri ovog polugodišta slobodna tema. Ti si dobio sad slobodnu temu, Burez, i nismo objavili, ali mogu? Nisam, 3 klipa bi morao da snimam i to bi je bilo previše koliko sam napisao. Ma dajte, bro, katastrofa. Jedna tema je samo kako da uvodiš u priču, brate. Šta uvodiš u priču? Pa kako se Vidić javio posle 2 godine. Druga ti je ko su lopovi sa druge strane. Pa treća, brate, ne znam što sam napisao. Povratak kralja, brate, Lord of the Rings, brate. Ko je Nemanja Vidić, brate? Posle ovo što si ti malo pre pričao. Da išao u UEFA na školi i to. Treba da uvodiš publiku u sve. Bilo je baš tim 3 klipa da po 2 minuta da snimi jedan. Možda bi imali milioni sam. Možda. Možda bi ovdje stavio Nemanja Vidić. Danas, sad bi to znali, brate. Da. Sad bi znali. Možda bi ja promenio Možda on ne bi odnosno, jesi ti snimio taj serijal, brate. Da se razmišljaju o tome. Srbina, šta ti rade? Tebe je moguće. A samo nama dešava. Katastrofa. Tebi se dešava debilu jedan. Jebe te usta. Tako da eto, doći će nekad bolji dani za sve, osim za srpski fudbal, vjerovatno, ne znam, brate. Dok rade lova radi. Ma radi lova pun gaz, brate. To je to osnovno fudbalsko klub uskoro. Ma kupit ćemo neki, brate, da napravimo priču ko Voždovac i Čuka. Aha. Ko Znaš Voždovac da je jedan od mojih snova do OFK Beograd, brate. A ne, ja ne. Znaš da su nešto bi ja u srcu se. Ne idu u srcu Šumadije. U srcu Šumadije s neku slogu s Kraljeva, ako je pre 45. nastala. Ili neki radnički Skragovica ili radnički Velika Srbija, brate. To si ti rekao, Bratislava i Zapatina. To je deo, brate. Deo čega? Puste da Zapadinu je lik pokrenuo onaj Liberland, brate. To je to. Da, to je kućio, brate. Ne mogu da Tam se igra Hrvati non stop. Ja, moguće.
A ovo se tamo makne, to je na Dunavu, ovako to... Imaju kod nas štandovi da Tamo prelaze. gde si nas vodio, bre, da nas uhapse, bre. Evo, A? imaš malo dalje njihove tu i odatle prelaze na Liberland, ali Hrvati ih hapse i onda gleda da beže od njih. Evo, moguće da se mi spojimo sa njim oko te zemlje. Da, ima to ono, Google Map kad uđeš, pa vidiš ono granicu kako stari tok Dunava išao. Zapravo dosta našeg dela Srbije oni hoće da uzmu kao, kako Dunav je tu. Nije izvodimo. Šta, Dunav se podigao? A menjuje tok, reka menjuje tok. Sjebala ih reka. Rekli si. Za koliko godina se to... Ali imamo i mi deo Hrvatske što bi kao dobili, ali njihove više jer bi oni dobili prirodni rezervat vrti Podunavlje. Kako je? Da, dobro. Kako smo došli do ovoga uopšte? Ne znam, brate, ali znam ko Davidić nije došao do predsjedničke fotelje, Džajić novi predsjednik i to je to. Ona minuta ćutanja je bilo dovoljno na početku da sve kaže o srpskom fudbalu. Nema više šta da se kaže. Sljedeći segment danas, ceo napad. Imamo 24 sekunde da diskutujemo o temi, imamo 5 tema danas. To je to, ceo napad odigramo ovaj put, moje Lazare. Da vidimo razliku između dva semafora. Pixi je objavio spisak, Lazar Samrđić na njemu. Konačno smo krenuli u kampanju prikupljanja dece. Srpske dece od begli 90-ih. Srpske dece, srpskih talenata rasejanih po svetu. Realno, Pixi je odradio vrhunski U posao. ovom slučaju po Evropi, koliko sam vidio, to su Mitrović. to Bosna i još jedna zemlja. I Kanada, Mitrović. Rusi i Belorusi na Wimbledonu ove godine. Red je bio, realno su nepravedno kažnjene. Opet bela zastava, Opet verovatno. bela zastava. Vidio sam da je Medvedev skinuo rusku zastavu sa profila. Zastava, ali ne zbog predaje, to je interesantno. I zbog glupih pravila i sankcija. I Novak ne može u Ameriku. Novak opet. Ne može u Ameriku. Mučenik. Amerika je jedina država gde Union Berlin ove sezone, borba za Ligu šampiona, mnogo jak put. Ekipa ima. 7 bodova ih deli, ja mislim, od prvog mesta. Ali prethodnih godina kako su dostigli nivo od skupljanja para do... Ludački, brate. Ko ne zna celu priču, ne pogleda obavezno TikTok na feedu i Reels na Instagramu. Obavezno, baš je dobra priča. Možda i do titule većih sezona. Nemanja Radonjić, uvek neugodan. Uvijek neugodan, opet napravio glupost. Ubačen pa izbačen. Ušao u igru, izašao iz igre. Crno pa belo, Neki dan je imao asistenciju protiv Juventusa. imao asistenciju i to uz neku ludačku brzinu. Da, klasika na njegovo. Tipa 39 na sat je trčao i nešto mu je fajlo do svetskog rekorda. Si vidio to? Pogledamo gol, brate. Situacija Ataman u Beogradu. Evo te... Nema reči za Atamana. Nakon što je u Istanbulu pričao da smo teroristi. Nakon Više sramnih ova izjava. Euroliga i dalje, ono i sve protiv Zvezde, izjava ovih trenera. Nakon sramne izjave u Istanbulu, Šta smetaju mu posebne srpske psovke, brate. To je to. To je to za ovaj napad. Vreme je isteklo. I poslednji segment za večeras. Kad smo nas dvojica u pitanju? Kad smo nas dvojica u pitanju, to je tačno. Možda i najzanimljivije, vidjet ćemo. Znači da vređamo jako. Vidjet ćemo koga. Idemo redom. Vidjet ćemo šta. Naziv segmenta Vređalica. Sve govori. Sprovedi nas. Idemo od situacije do situacije, od slučaja do Da slučaja. vidimo šta ima zanimljivo. A ovo je možda neki, šta smo uhvatili, show biznis je ovo bude sport. Idemo, ajde, prva situacija za danas, prva osoba za vređanje. Jučerašnja situacija, kraj utakmice Zvezda Partizan, pa da vidimo. Marković za 3 poena. Završen je meč 92-81, pobjeda ekipe Partizana. Ponašanje Matija Samosora. Sada i nevile scene na terenu, nažalost. Ovo baš ne želite
od ovakve utakmice. Lesor i Petrušev ponovo u tom duelu. Verujem da ćemo opet vidjeti šta se dešavalo. U svakom slučaju možemo i... Ovdje je otišao na Srbiju. Vidio sam. Uradio je baš školski sad. On ne vidi nikakav problem u Dimčevu, njemu je najjače, uživo, kao svi partizanci. Dobro, nakon sinoć sigurno da uživaju, brate, ali ovako se ne sve pobjede. Baš je jaks. Petrušev u životu nije nikog udario. Tako izgleda, dobro. Ovo mu se već desilo, već gnabo je lik iz budućnosti. U Gaba ligi. Budućnosti damo ovog lika. Da. Je li moguće? Voli da dobije tamburi. Prvi udarac. Ovako se pobjede, ne znam. Ne slavi se, ja ga nije sportski. Možda im to treba kao ekipi. Treba im založenje. Vjerovatno, jevi. A možda kontraefekt da Zvezda zapamti ovo. Po pičku su reagovali igrači Zvezda, niko Pa ništa. nema pojma, brate. Nekako su, ne znam, nije zahvalna situacija, zajebana baš, ali možda su zato i tako i reagovali, nema pojma. Dovoljno Lesoru za danas, a i u Zvezdi i Partizanu pretirali smo. Još jedan Pokemon. Još jedan Pokemon. Imamo na NBA opet Perkins i Jokić je se ispratio i Redick. A ispratio sam. Ispratio si da vidimo šta je Gostin Perkins rekao prvo. Why didn't he never bring up this in particular subject? When it comes down to guys winning MVP since 1990, it's only 3 guys that won the MVP that wasn't top 10 in scoring. Do you know who those 3 guys were? Who were they? Steve Nash, Jokic, and Dirk Nowitzki. Now, what do those guys have in common? I'll let it sit there and marinate. You think about it. Now here's the thing. Da je čovjek bio rasista, maltene. Ali ovo je obrazovanje sizam kog smo navikli. When it comes to MVP voting, 80% of the voters are white American. 20% are others. I know that stat. Logično, naravno, to se zna. I onda mu je rekao da je bio rasista. I onda je popizdio. I ovaj kao krenuo da svade, ovaj deo mi je najjači, pazi ovo. Gledaj ga. That is exactly what you implied. Secondly, hold on. I did not call. I stated the facts. Ovako izgledaju oni smešni snimci koji smo šerovali infraredom. Da. Što se neko dervira, neka tuča na ulici, znaš što. Ali ono 365, možda i manje. Lik rekao, kaže, govorio sam činjenice da je 80% glasača belce. I oni Slago. I oni su demontovali, je li tako? Da, ovi su posle SPN izašli i objavili. I rekao da je mnogo više šarena. Da, i ogradio se kao skroz od njega. Da. Bukvalno anti-Jokić kampanje. A što znači, Perkins ima tipa 2 pojena u prosjeku, 3, tako nešto u karijeri. I dođe i sam jede govno. Kad je igrao? Da, završio nas pre 5 godina, 6 karijeri. Nije ništa, nebitan igrač. Kuzmić imao više doprinosa u Golden State-u. Igrali su zajedno? Nisu. A imao više doprinosa u NBA. Znači, paralelno naći brata Kuzmića u NBA. Da. Te donosio ono roze kapicu. Ma boli ga briga prst. Sledeće, Bata Đorić. Vidiš za trenera završio u Engleskoj jer se diploma tamo dele na ime, a ne na znanje. A ne znam, brate, već smo se dotakli od tebe danas. Ovo je čak bilo i pre ovog podcasta što sam ja gledao gde se on mačuje sa porodicom. Tako da, stvarno, nemam reći, baš onako, osjeća se jaz u toj prostoriji, tačno je dvojitelj učenik. Odvrtan komentar, brate. Ti diskredituješ Vidića. Koga? Pa on, diskredituje Vidića kao da je diplomu dobio na ime. Ma da. Ajde, još kao u Engleskoj tamo lako, brate. Dobio diplomu da su ga dobio. Ma, katastrofa. Kod Miće Megatrenda na onom fantomskom univerzitetu, ne znam da li to u Londonu bilo, brate. Sledeća, vrelo ovih tema. Ma šta bre? Luka Doza i Teodora Džehmerović. Kome je ovo vrela tema, ima 12 godina. Ima 12 godina i baš puno ima vremena, brate, jer uradio domaći za 2 dana unapred i brate, sad može da uđe na Instagram da vidi I koliko da brate? Da uđe, dođe na profil, uđe u following, kuca, ne znam kako je upisana,
Ili gledaš redom koga je zapretio nju Tamo poređa na latest, brate, da vidi da nije u zadnje 2 dana. Zamisli dokle te priče idu da tipa juče na utakmici snimaju Teodoru i kao za koga navijaš, koga si došao I kao ona nam i guri za kameru. Klinac je gledao na Instagramu, brate, on koga ga prate. Strašno. Čim svi joj bavi. Nevrovatno. I tebi meni toga prave vest. Baš, mislim, vidim da je vest, ja si pričao o toga, brate. Snimaju kad dođe na tekmu. Moram... Ali realno pametan njem potez odmah iskoristila da dođe na tekmu. Pa naravno sad će da je skoči pratioci za 100.000, brate. Da. Sportisti ovi klinici, brate. Show. To. Vraćamo se na NBA. Uvek neugodno zagrevanje. Ovo je, evo te, premazali parket, gle kako se šljašni parket, samo pogledaj parket. Idemo, Durnet, brate. Burdet. Pogledaj ga. Aj, jao. A gde ćeš, druže, gledaj koliko si krakac, brate. Daj ovo. Aj, Opa, jao. bazo. Daš cijelu ekipu za njega i povedi se likom zagrevanje. Pa, A u NBA-u, mislim, ove sezone imaš jako kritičnih povreda. Lik si povredio što je stao ovom gledalcu prvi red i stao mu na nogu i skrivio iz globa. me zajebaš. Ne, desilo se. A moguće. Pogledaj kako je proklizao. Da ti ovaj klinac imaće traume do kraja života. Ma te bra, ovaj Reši titule, brate. Uži će ga sad. Daš bola ekipa za Durente i klinac da sjebe, brate. Zove menadžer bez Durenta sad i ovog malog šikanira, brate, bukvalno. Lupo u ćuški. Proklizao je svaka čast. Koliko je staklo. Kao kad Kao... mraz uhvatio u decembru, a nisam zamenio letnje gume, brate, bukvalno. Sjajan primjer, kolega. Šta nam je ostalo? Kralj u Pixijevom spisku bez partizanaca. Partizanovac. Partizanac. Pa jebi ga, brate. Ne znam, gde su, šta piše, gde su Rošević, Marković, Bažnar. Dobro, kide se Rošević, brate, tu je već par sezona. Trude se. Par sezona stup, toko mi velo, brate, stup ekipe. Da su za reprezentaciju. Pa to je dobro pitanje. Ovo mi je klasično svako svoga konja hvala. Pa, delo je malo tako, ali što da ne Rošević za godinu ili 2 ili 3. Mislim da je on mlad, ne znam koje godište. Pa nije baš. Mislim, što najgore, oni odrasli smo zgrada do zgrada, ja ne znam koje godište, tipa 9-4, 9-5. Onda staje 9-3 da. Misliš da je 9-3. Ne usjetim koja generacija bio on Tusko. To Novo naš naselje. Anders je... No, tako je, novo naselje Strong, brate, iznedrilo mnoge superligaše, brate. Ja vam I tebe, brate. Tako je, pozdrav za Miloša Krojića, prvog golmana Voždovca. Sa njim sam također, mi smo svi tu su 7 zgrada u krugu. A bilo je tu još ljudi. Ogin Bjeličić, Ivo Zaradnički, odrastu u Zvezdi, bukvalno. Da, Strahin Jeraković, brate. da. Isto. Jaka Ima iz mog kraja jedan lik. Šta? Ima iz mog kraja jedan lik isto. Jokić, Nikola. Pa onda je stvarno da dosta igrača, brate. Sigurno imaš neko, ali sam zaboravio. Na posljednju vređalicu za večeras, ovo zaslužuje jako vređalicu. Ma strašno, znaš. Morent, Kakav situacija, na Instagramu vadi pištolj Pištolj, debil jedan. i izašle su fotke strip iz bara. Šta kažeš? Šta fotke, ovo brate kao na nekim filmima iz... Ovo pare okolo, brate. Dobro pitanje. Filmovi iz 2000-ih i sad upadaju banditi u neki striptease klub i oni su fokusirali na ovu security kameru i sad se odaljava kadar i upadaju i nešto se dešava. Tako me podsjeća, baš je filmski. A, šta radi lik, brate? Što to, brate? Kako to, brate moj? Kako to jebote? Ma prsu, brate, troši lovu. To su oni Troši lovu. američki gangsteri wannabe, brate. Troši lovu, bre, sve mu dosadilo u životu, daj. Ima 20 koju? Stvarno? 2-3, da. Tako je mlad. Tako mlad. Ludilo, on je gotovo. Da, vidio sam, prvo mu je, tražili su da li je imao pištolju dok je bio u ekipi, da su ga navatali sa pištoljem u ekipi 50 utakmica. Ujebate, 50 je baš puno. Baš. Baš puno. Skoro tela sezona. Da, baš puno. I a za šta će ovdje dobiti neku novčanu kaznu? Istražuju još nešto sklanjene iz ekipe. A, taj kaznu. Dobro. To je to. Završili smo To za je to. vređalicu za danas. Bili smo blagi, realno možete reći. Bili smo blagi ko... Istrošili smo se. Malo blaži od blagog kečapa, brate.
Sljedeći put mora jače. Pa, vidjet ćemo Idemo. šta će srpski show da nam iznedri. Vraćamo se za par minuta. Vraćamo se odmah posle intra, a za nama se pridružuje Ana. Vidimo se. I vratili smo se posle kraće pauze, po nekoliko sekundi. Sa nama Ana Lakić, osoba koja je prva bila u fantaziji u Srbiji u jednom trenutku i u top 10 na svetu, a pre svega deo Sportski zid ekipe. Tako je, Kako je, Ana? super. Mada, zavisi o čemu pričamo. Što nije super. Nemoj odmah loše teme, bilo dosta loših tema do danas. Da nije veze. Ne, to je jedino dobro. Ju. Pričaj mi još. Crveno se. Ne, Neće valjda da se... neki početak. Teško je zbog Zvezde koja je izgubila sinoć protiv Partizana, Milan koji je igrao sa Salernitanom 1-1, užasna sezona za moje klubove. Dobro, ajde, Zvezda manje više, osvojit ćemo tu ABA ligu. Biće kao Megdan u junu. Da. Dakle, ljubav za sport. Prvo pitanje. Pa, bukvalno od kad znam za sebe. Imam starijeg brata 7 godina i uz njega sam počela da pratim fudbala i imam 5 braća od tetki, tako da okružena sam muškarcima od kad znam za sebe. To je rezultiralo prvi mesec na fantaziju. Kako se to dogodilo? Ajde. Daj nam neki uvod. To ne znam ni ja. To je sreća bila. To prvi koliko bilo je prvo 3-10 kola. Ma, kakvi prvi 10 kola? Više? Više. A znam, ali u prvi 10 kola se ušlo u to 10. Gdje, na svetu? Da. Pa nisam sigurna, ne mogu da se setim, ali bila sam prva u Srbiji skoro cele sezone, nažalost nisam završila prva, završila sam 19. Bila sam sigurno 10 kola u top 100 na svetu. U jednom trenutku sam bila čak i 3. Na svetu. Na svetu, da. Kako beš fantazija igra jednog brata, sigurno. Po sad igra oko 10 miliona, ajde da kažemo 7 miliona aktivnih, tako 7-8 miliona. I 3 miliona opih kola. Pa i ja sam sad isto kao i on. Pa ne znam, Loše utiče na tebe. koji je procenat dnevno aktivnih i nedeljno ili mesečno aktivnih, nemam pojma. Pa šta ulaziš jednom nedelju? Više, brate. Šta ima to? Ne. Kako jedno nedeljno, ako se igra petak, subota, nedelja, ponedjeljak, ti si 4 dana u fantaziju. Ma jednom središ ekipu. Šta? Pa središ jednom ekipu. Posle ulaziš da pratiš jako često. Dobro, da. Znaš igrač, kažeš uvijek. A i znaš igrači, naravno, ali hoćeš da vidiš bonus poene. Naravno, pa bleješ. I još ako ti je raznovrsna ekipa, brate, ti pratiš od petka do ponedeljka. 4 dana neprestano. Ja kad sam bila u top 100, ja nisam se silazila s aplikacije. Ulazim u top 100 da ne prežuvala svaki dan. Pa ima, sad sam zaboravila kako se zove, Sezona u pitanju. 2021, ja mislim. 2021. Da, to na koronu su, ne? Jeste. Pa mislim, nije Da, ona bilo koja je sam prekrasno prekinut. stavio. Da. A ima neki sajt gdje možda pratiš live kako ti je stanje na tabeli. Svoje, tvoje. Da, tipa bukvalno ako gledaš utakmicu i Salah ti da go, Salah tebi kapitan. Nemoguće su napravili to. Da. Top. Da. Što se tad nismo poznavali. Možda bi bio 1 milion iznad, pošto sam bio na 7 miliona, verovatno. Očekivala sam da ove godine duže izdržiš. Gde sam 60? Fantaziju ili? Ova fora nije napisana. Ali scenariju se sam piše. Koje su onda bile prve reakcije? Fantaziju ili? Nakon kraja? Pa, Kako se ono dosta priča, bila na Twitteru prvo. prvo je krenula na Twitteru dok sam još bila... Fantaziju ili?
i fantasy ljubav, da. Prvo je krenulo na Twitteru dok sam još bila aktivna, ali kad sam našla dečka, batajala sam taj Twitter, ne treba mi više. Poslužio se. Naravno, kačala sam screenshotove i hvalila se kako napredujem i javio mi se neki lik sa Twittera. Mislim da je tad u Mondu radio, nisam sigurna. Da, jeste, Monde prvi objavio, dok još možda čak nisam ni bila u top 100 u tom trenutku. Već te je spazio pre ulaska u top 100. Javio se kao za neki intervju, ja u šoku. Ja intervju da dajem, rekao, ajde, dobro, može. To je bilo u novembru. Pisan intervju ili uživo? Pisan je ovaj bio, taj prvi. Tako i tražio. I onda je na Twitteru nastao haos, bukvalno. Mislim da me zapratilo oko 1000 ljudi, ako ne i više, samo zbog toga u tom periodu. Verovatno ste i vi. Nisam ja tada. Ja sam taktizirao. Pa, verovatno, da. I onda, ne znam, oko Nove godine je bio boom. To znam jer sam i pratila i Boxing Day i sve. Gledala svaku utakmicu, inače jednu ako pogledam u kolu, to je top. I onda su krenuli da se javljaju razni ljudi. Da, dala sam onda za BBC na srpskom. To je bilo preko telefona intervju. Kako to izgleda, jebote? Si imala manje tremenu sad. Slično. Pa ništa, lik se javio kao uživo preko telefona, tako najbolje teče. Mislim da nisam imala prethodno pitanja koja će biti, su otprilike teme, klasika. I onda me pozvao, pričali i napisao. I posle su preuzimali i razni portali. Dala sam možda još jedan intervju za Instagram. Na Instagram stranicu mislim da je Fantasy Master, nisam sad sigurna, provjerit ćemo. I onda su krenuli i ponude za uživo uključenje na televiziji i u emisijama i podcaste, a sve sam to odbila. Osmo preko veze. Ako ovo nije dokaz koliko te volim, eto, ne znam šta je, stvarno. Piši. Imamo sve upravo, piši, vređanje, fudbal, košarku, ljubav, sve, samo hrana pada. Još hrana, brate, umiramo od gladi. Stigne i to je... Umiramo od gladi, brate. Danas fantasy, pre 2 godine, danas TikTok. Da. Kako sam napustila Twitter, tako sam i fantasy malo zapostavila. Da, kako se ove sezone, ništa. Prestala sam da igram kad je on otprilike, jer nije mi bilo zanimljivo. Ne, pričala sam više puta sa ljudima o tome kako sam izgubila sad motivaciju, jer kao nema šanse ponovim isti rezultat, a ne igram lige u pare i tako te stvari. Tako da nekako nema više motivaciju jer teško da će se ponoviti sličan rezultat. I onda vidjet ću sljedeće sezone ili idem jako ili ni ne počinjem. Da. A TikTok, pa i to je relativno novo za mene, nekoliko mjeseci. Sportski zid, klipovi. Da. Svake nedelje nekoliko komada. Svake srede pogodi košarkaša i fudbalera. Da, na to sam... Komentari. Gore komentari. Dotiknem u bolnu temu. Pa bre, na TikToku su sve to klinci, šta znam, većina. Mora da idemo viralno, brate. Trebaju nam komentari. Bre, iskreno, videli ste malo, ja tu volim i da provociram, da kažem. Jeste. Neću ja u kuhinju da idem. I nemojte u komentarima da nam pričate da idemo u kuhinju, jer nećemo. Ali to je krenulo još kad je bilo to za fantasy. Na Twitteru, znači nisam vidjela nijedan negativan komentar. Ali zato Facebook, boomeri. Slušaj, tu su bili... Samo milenijalci. Da. Boomeri su strašni. Ja nisam ulazila često na Face, ali su mi slali, drug mi je slao screenshotove, idi u kuhinju, ima 26 godina, umjesto rađe decu, igra igrice i tako, još gore. Čime se ljudi? Šta nam rade, a?
Tako da ovo sad na TikToku me ne pogađa, nekad mi malo nisam još. Fora je što ne znam koliko pratiš sport. Da. Da više u sportu od njega. Ju kao... Da, kad kažu... Površno deo, ne znam. Površno se potaraju u kuhinju. Neka ja ću u kuhinju. Ne, ono kad mi kažu, gledaj, ovo se smeja, ni ona ne zna ništa, mislim se druže, idi google tamo, Ana Lakić. Večernje novosti, znate, rubrika ludilo. Dok ima pregleda, nek ima i komentara. Toliko varnica, toliko parica. Pišite u komentarima slobodno. To je cena slave. Prihvat. Spomenula si malo pre Milan, čini mi se u prvom delu emisije, kako je došlo do ljubavi prema Milanu. Prema Milanu. Prema Milanu nije, ali prema Milanu, pa, kao što sam rekla, pratim bukvalno sport od malih nogu i iskreno voljela sam malo da kontriram svom bratu. On me zvao kontraš, jedino što se slažemo je Zvezda i tu smo isti, sve ostale bukvalno suprotnosti. On obožava Manchester United, ja ne podnosim. On navija za Inter, ja navijam za Milan, ali nije zbog toga, nije. Verujte mi. Gledala sam utakmicu Brazil, neko svetsko prvenstvo, mislim 2002. branio. Kaka? Ne. Ne? Pao si na testu. Ko je branio? Branio je Dida. Ćela Vilika. Ali imao je one crtice, ne znam da li znaš. Sad se ovdje pojavi slika mene iza jaja sa tim, s tom munjom. I meni on bio interesantan i ja ono, bukvalno gde je igrao i tu ja pitam brata i on mi objasni. Gde je ovaj mali? On mi objasni i ja krenem tako da gledam pomalo i onda je 2005. godine to bila tolika ljubav da sam ja plakala kad je Liverpool osvojio Ligu šampiona. Šta je beše bilo prvo? 3-0. Šta? Šta je beše bilo prvo? Liverpool ili Milan? Liverpool, pa su moji To su moji vratili. Da, Liverpool, vodili smo 3-0 u Istanbulu i Liverpool je stigao na 3-3 za 6-7 minuta i onda penali, a 2 godine kasnije u Atini valjda je Milan osvojio. Jeriš Dudi koliko je plesao. Ja, čuti njega ne podnosim, imam Period, traume. vrati, futbola tad. Da, Ko je dodao? to je bio. Šmicer dao neko iz... To su bili... Šta to finale bilo, tako? Šmicer nešto dalje, jedno za Liverpool. A ne sam sad, ne Kako znam. Šmicer? Šmicer sad ne. Ili on sad s nama ovdje u prostoriji? I tako sam zavoljela Milan baš jako. Nažalost nisam još uvijek bila na San Siru, ali gledala sam jednu njihovu utakmicu uživo u Rumuniji kad su igrali protiv Krajove neke kvalifikacije. Kada u Beogradu te je bilo? Nisam. Teš bilo Bila je korona. Ali bila ona Liga šampiona. On 2006. Sad mi spomenu, što mi je bolna tema. Pa su osvojili te sezone? Da, ali... Koga god pobedimo na Marakani, ona svi. Da. Nije mi mama dala da idem jer sam ja devojčica i... Cijela život devojčica. Svi su protiv. Pomirila se posle, nije bilo izbora. Posle druga na svetu u fantaziju. Pomirila se. Šta je sledeće? Šta je sledeće? Pa ne znam. Sledeće je TikTok, Ana Lakić, fantasy savjeti. Šalim se. Ne mogu fantasy. Mislim da... Ne možeš inače ili ne možeš da savjetuješ? Pa trenutno inače, definitivno. Ali mislim da sad kad iskuliram ovu skroz sezonu, bit će to sledeće godine. Pa onda mogu i da savjetujem, što da ne. Kad mogu. Prisjećaš nekih događaja iz te sezone koji su ti se zaređali, u smislu fudbalskih, i da si toliko napredovala u nekoliko kola? Da se nešto izdešavalo interesantno, ne mogu da se setim. Ništa sad nešto specijalno, znam da sam pogađala kapitene, to sam ono. I sećam se jednom Salah mi je bio kapiten i kreće utakmica da Salah ne počinje. Kako je moguće ovo? I poluvreme tipa vode 4 ili 5-0, ne mogu setim protiv koga. I ulazi Salah na poluvreme, rekao, ajde, bar nešto da... I onda tipa 3 gola. Ili 2 gola i asistenciju, nešto, ne znam. Brat skače po dnevnoj sobi više nego ja, evo, pozorno, iskuliram.
Sećam se utakmica. Dobro. Da sam još gledao fudbal. Jest dobar taj fudbal. Pored fantazija i ovako generalno praćenje fudbala, imaš i veliku kolekciju dresova. Da. Kako ti dresovi, verovatno, prema ljubavi, prema fudbalu? Mislim, povezana ljubav prema sportu. Otkrila sam tad neki sajt, mislim i dalje naručujem s vremena na vreme, Classic Shirts. I vidim, može se naručiti dres za 20 funti, original, ali tipa od pre 2-3 sezone, koga briga, brate, kolekcije. I tako sam uzela nekoliko dresova, pa su mi poklanjali dresove. Imam i jedan, ja mislim, košarkaški. I ništa, to je to u suštini. Ređeš ih na zid ili... Ne, ali to mi je... Zid čuva za... Sportski zid. Imam Mitrovića na zidu. Samo? Sam Mitrovića, ali... On uzu 5 slike za tebe. Rekao žalovanje. Ma laž. Čuvam za dan zaljubljenih. Želja mi je da imamo onako neku sobu sa dresovima i tako sportskim stvarima, kao što imaju devojke za štikle. Ko Bani Ivanović. Da. Sad će u komentarima da mi pišu pick me girl. Da. To. I to su me vređali na Twitteru kasnije. Imaš se djela marš u kuhinju, pa kad ide malo zna, onda ide pick me. Šta je sledeće? Na svetu. Koliko dresova imaš? Pa ne znam tačan broj. Između 15 i 20. Ih nosiš neke ili samo zajedno? Pa... Retko ih nosim. Nosila sam par puta kad sam išla na Zvezdine utakmice. Zanimljivo je da nemam Zvezdin dres. Samo kažem. Eto, koliko je? Imam neki od brata, ali nije moj. Zato imam... Ali imam Spartak Moskva i Olimpijakos. I to Spartak Moskva koji je nošen na utakmici protiv Zvezde, neka prijateljska. Ako mi pitaš koji igrač, neki ne postoji. A dobila si ti je bacio ili ti... Ne, dobila sam od brata, od nekog igrača Zvezde i onda... Dobro, ajmo. Spremali smo još jedan segment, set sportskih pitanja. I zove se Zid ili Feed. Znači objasnimo pravila pre svega. Reći ćemo neku činjenicu, to je ne činjenicu, neku predviđenje u budućnosti. I ti treba da odlučiš da li je zid ili feed. Zid su one koji će se desiti, za koje smatra da će se desiti, znači ostaće upamćene u istoriji, znači materijal za sportski zid. A feed je neki aktualni medijski nastup i što je samo medijsko trenutno, a verovatno se neće dogoditi. Pa možemo da krenemo od jednog? Možemo da krenemo od jedne vruće teme, a ta je tema da li Vlahović napušta Juventus. Kako u prilog tome idu njegove igre ili ne igre. Promašan penal za vikend. Nešto ga je mučila i povreda, čini mi se. Mučila ga svetsko prvenstvo. Evo, nemojte te bolne teme, molim vas. Nećemo te špekulacije. Dobro, kažem, to je zid. Misliš da napušta? Napušta i prelazi u Englesku. U Englesku? Da. Ja mislim da je isto zid. Šta, koji klub prognozirate? Sad, pa... Koja engleska škola fudbala mu odgovara najviše? Ja sam ga priželjkivao u Arsenalu. Ja sam prvo pomislila Arsenal. Mislim da bi uleteo u Arsenal baš top, jer mlada ekipa i da bi falim tada. Mislim, ne falim, očigledno su pravi, ali mislim da bi se lepo uklopio. Sigurno. Tako da, ja isto mislim da pogotovo sranje sa Juventusom koje se dešavaju non stop. Da. I verovatno ništa od ove sezone. Sigurno je. Dokad dugo? Nije ni važno. Neće igrati Evropu sledeće godine, tako da. Pa oni sad nazadovani još. Ali bitno da stvaraju svoje pivo, jer im fudbal ne ide, pa su sad... To sam vidio. Tako da Vlahović zid, da? Ti nisi rekao. Zid.
Da ga smo obrazložili argumente. Pa nema šta. A gde prelazi? Sad ja preuzimam Pa ulogu gde voditelja. prelazi? Da. Pa ne znam, ja ga vidim kao superstara, pa bih volio pređi u Real Madrid. Posle iskustva Luke Jovića. Zanimljivo. Boli me Luke Jović u Realu. Šta? Boli me Luke Jović. Ma, ne boli me Luka Jović, ali bi me bolilo da Vlahović ne ode tamo. U Realu. Da. Deluje mi kao, ne znam. Mogu da vidim Ronaldo u njemu, onako željen, da pokida sve, da rasturi. A Manchester? United? Mislim da nije vreme još. A za Real je vreme. A neko Real je već kraljevski šampionski klub, Manchester se vraća tu, muči se. I na dobrom je putu Manchester, ali mislim da je prerano. Može iz Reala posle u Manchester, ali teško. U Realu završava karijeru, to bi mi bilo zanimljivo. Ili u Partizanu. Dobro, Partizan. NBA pratiš? Pa inače, da, ali ove sezone skoro uopšte ne. Mislim, pratim da Jokić dominira triple-double, koliko 100 plus ukupno u karijeri. Da, tipa 105, tako 6. A to je sledeće pitanje, da li Jokić uzme treću MVP titul? Ma da, zid ko kuća, brate, ma da. Koliko posto? Ma 99%. 99%? Ma da. A glasači? Znaš da su malo uvijek stroži svaki kada neko treba treći. Koliko je imao prošle godine? Imao je većinu ubedljivo, ali prethodnih 2 puta kad je igrač osvajao Janis, ne znam ko je bio Harden, tako neko, glasači nisu telo da mu daju treći titul. Posle Larry Birda niko nije osvojio. Da. Da li misliš da će to odlučiti ove sezone? Ma neće, ne može kad je izgotovo, brate, liko. Ja mislim isto Zid, ti? A ja bih volao da je fit, brate. Što? Da se skine pritisak s njega i da osvoji prsten, brate. Nek uzme oba, brate. Da. I zlato na svetskom i sve ove godine. I ćao. Da. Da vozi konje. Ja mislim da ovom fazom bukvalno još jedan ugovor što je potpisuje, to je to. Misliš? Do kad mu je sad taj? Pa još ima 5. A znači tek je krenuo. Koliko on ima godina? 27? 25. 32, ko Miličić Ima neće. 28. 28, a to je to, ko Miličić. Miličić i ranije. A dobro, drugi priča. Ne mogu se porediti. Dobro, da. Sledeća diskusija, opet se vraćamo na večite. Kako ti deluje njihova sezona u Evropi, prva zajednička, odnosno prva u kojoj su se sreli direktno? Pa lepo je počelo. Za koga? Kao Zvezdan dovijač. Da, u smislu prvi večiti derbi u Euroligi i Zvezda dobije trojkom Nedovića u poslednjoj sekundi. Pred sportski zid. Da, pred punom arenom, grobari. A onda sve neizbrdo posle. Sad se preokrenula situacija, to dobiješ nas juče, prošli derbi, ali, kao što sam rekla, osvajamo ABA ligu. To posle Partizan, Zid ili Fit? A posebno ćemo Partizan, posebno Zvezda. Teško srca ću reći Zid, Partizan, da. Mislim da će proći. Pa ja mislim da imaju teži raspored od nas do kraja, ali nekako tu su, malo im fali. Koliko imaju više pobjeda od nas? 4. Ma, Zid. 3 ili 4. 3 ili 4, dobro. Ja nesigurni sam, ne mislim da ćemo ih mi preći iskreno, a su mi nesigurni zbog ovih drugih i zbog tog rasporeda imaju Real, Barsu, Olympiakos, Monako. Tako da, ali imaju dobre šanse, pa ću i reći Zid. Ali mislim da će biti teže nego što mislim, baš zbog rasporeda. Da. Zvezda. Fit. Ja bih i sa 6 pobjeda mislim da onako, borba je. Kojih 6? A? Kojih 6 je ovo? 6 utakmica. Pa znam, ali 2 poraza nisu. Pa mora iz pepela, brate, da krene sve. Olin sad 6, pa kad ne bude 6, bit će 5, pa ćemo opet da kažemo aj sad 5, pa... Postoji matematička šansa. Tako je, pametni ljudi od nas, to su to isto rekli. Nema predaje, jebim ga što sad. Ana? Reći ću Zid.
jer moram da verujem u svoj klub. Da, mi smo pre svega objektivni poznavaoci sporta i Ja se ne favorizujemo izvinjavam nijednu se. ekipu. Ja se izvinjavam, ali morala sam ovo, na mom srcu stoji Zid. Pravde u ovoj prostoriji. Da. Ja ću da kažem Fit, Au. da bih mogao da se iznenadim kad do kuću. Kreći prozivke. Možda kreneš na terapiju. Šta misliš, da li će, to jest, da li si ispratila u famu oko Vidića i Džajića i šta misliš šta će se tu dešavati u budućnosti? Pa ispratila sam koliko toliko i prvo sam bila razočarana što se Vidić povukao, ali mu toliko verujem da mu opraštam. I sigurna sam da će uraditi nešto. Samo pitanje da li je to za godinu dana ili 10 godina, ne znam baš, mislim da neće to biti tako blizu, ali za jedno 6-7 godina. Praktično je odgovorila da li misli da će Vidić nešto uraditi ili neće. Da li je onda Zid ili Fid? Zid. Apsolutno. Sam sve rekao Zid, za sve... Sve verujem. Pa sve! Samo pozitiv. Samo da se štampa Pa, taj Zid. brate, nemam pojma. Reći ću ja Zid jer sam isto optimista i verujem u svoju zemlju da nas neće izdati opet. Ja ću reći Zid. Pošto nas je trenutno izdala, pa dugoročno opet imam nade. Ja ću reći Zid, jer verujem Vidiću. I s obzirom da je rekao da će ostati, da ne odustaje od srpskog fudbala, tako da verovat ću u njegovu čast. I mislim da će doći kad tad. I za danas posljednji ostavim kod reprezentacije. Vidjela se Lazar Samardžić će zaigrati za Srbiju, a Stefan Bajčetić. Da li misliš da prelazi Španiju u Srbiju? Pa evo, reći ću prvi put večeras Fid. Zašto ne znam, ali baš mislim da je to teška priča. Ići ću u Španiju. Misliš? Koliko on ima? 18 i 19? Tako nešto? Da. Ti već igra u prilično standardno. Da li nam se sprema još jedan Bojan Krikić. scenarij? Pazi, nije se proslavio posle. Da. To je kletva... Ko izda Srbina svog? To je kletva Sad je kosovskih pametan junaka. Bajčetić pa da ne gleda, da vidi, da uči na njegovim greškama. Da. Vidjet Može ćemo. doći, koristi TikTok. Da. To je Gen Z, vrat, koristi sigurno. Šta? On? Daj Bože, Bajčetiću, dođi. Dođi matici. Matici srpskoj da zaigraš i pomogneš. Ti? Ja sam Zid, brate. Zid, a? Zid kao U kuća. Stefanovu odluku. Pa verujem jer smo krenuli u neku ofanzivu i kampanju dovođenje srpskih raseljenih orlova. I delo mi da nam je krenulo začuđujući dobro, dosta nekih novosti na tu temu, tako da Zid. Ja za njega iskreno, za Samardžića sam bio optimista, za Bajčetića ne toliko, pa ću reći Fit, jer pogotovo što je nešto je njegov ćale rekao, tipa da je bliže Španiji ili tako nešto i da se osjeća više kao tamo s kulturom. I tipa da li je rekao da će on sam da odluči, tako da ne vjerujem odluci njegovoj i uzorom na te reči njegovoj ćalate, baš ću biti mladi bojem pa sam nešto to. Ili hrana. Sam džiglo. Hvala Danas Bogu. smo time i završili ovaj deo sportskog feeda. Rekli smo, uglavnom smo bili optimistični, što je dobro. Samo ovo poslednje Fid. Idemo i na posljednji deo, stigla hrana. Ajmo, brate. Hvala Bogu. Konačno. Počnemo Hvala. za kraj. Šta jedemo danas? Uljeni batak iz eminentnog i najboljeg vrštilja u gradu, Konča. Poslednji segment za danas. Da ne jedemo po ljudi i da damo svoje skromno mišljenje što se tiče hrane. Opet subjektivno veoma, mi ne jedemo stvari koje ne volimo.
Kao što je rekao, Biće zanimljivo za test epizoda kad sve bude gledano. ne jedemo hranu koju ne volimo, kao što je rekao jedan srpski gurban, pakito. Pišite nam u komentarima šta da jedemo iz Zašto nedelju u ovoliko nedelju. salate ima ovdje? Zašto salata? Ovoliko. Već krenuo prozka, ček Bukvalno sekund. jedan list. Mak dva. Pišite nam u komentarima gde da jedemo sledeće. Ćedijano prijedno. Šta jedem, što smo stavili uopšte? Iznenađenje. A ovo, brate. Ne znam ni šta jedem i šta imam od priloga, ali imam ljute toga. Imam se reći. Baš lepo, odobro priloge. Hoću da nabrojim. Vidim zelenu Da salatu. pogađam. Nema šanse. I vidim da je ova neka punjeni patika. Jesam. To sam rekao. Nisam slušao. Top. Nisam mi prilog da si jebao, brate. A? Što sam? Dobri su prilozi. Ljuta i zelena salata majoneza. Nema majoneza. Pavlak. Ima. Još? Još. Jedan secret ingredient. Koji, brate? Niger, nije. Susam salata. Susam salata. Susam salata ili goveđa. Hoćemo ocena. Za ovo? Šta vi jedete? Šta ti Ništa, jedeš? svi mi Svi isto jedan, da. Ništa da ocenimo, ovo je da idemo da spavamo kući. Red je. Ajde. Jedemo prva, punjenu a? svi, a? Da, isto sve. Ana, 9. 9 od 10. Da. Pa Pončo najjači u radu, iskreno. Jako su im reklamu dala sad. A da su stavili malo manje salate, ove zelene, možda bi 10 bila. To je to, samo da je nezdravije. Da. Fali mi koca, iskreno, to u sljedećoj epizodi morate da Ova greška. ispravite. Propust. Ova greška. Učit ćemo. Greška Ide pored organizatora. samo lekcije. Pazare. 10. 10, aha. Ja ću reći 8, 10. Jer dajem ostavljam luftu da me nešto iznenade. Biću onaj stroži lik. Do jaje, ostavljam luftu da mi nešto bude 10 od 10. Tipa pečenje u Aranđelovcu. Ajde, filozofe, bre. To je to, 8 od 10. 10, prošćemo 9 od 10. Solidno, skroz. To je to za ovu emisiju Sportskog feeda, prvu pilot. Vidimo se u sljedećoj epizodi isto punih usta i punih novih priča iz sporta u Srbiji. Ćao.